Moramo definitivno da naručimo alat. Kako brzo! Hajde da vidimo šta je unutra. Wow, Julie, ti sigurno znaš šta je bušilica. A Britney mora da bude oprezna. Mija, skloni to od sebe. Nicole, gde si naučila da tako rukuješ bušilicom? Sve izgleda tako sjajno. Jedva čekam da vidim rezultat. Vaš zajednički rad me raduje. Samo pazite sa alatima. Devojke, ovo će sigurno biti savršena kućica za 4 osobe. Napišite u komentarima da li želite takvu sobu. Uspeli smo! Čekajte, u toj kutiji su još kutije u kojima ima puno toga korisnog. Uzimajte. Wow, dobila sam kantu plave farbe. A ja imam farbu sa valjkom. A ja imam sjajan sprej sa roze bojom. Ja imam četkicu u boju. Jedva čekam da počnem. Moja soba će biti zelena. O, kako cool. A ja ću imati plavu sobu. To mi je omiljena boja. A moja soba će biti potpuno žuta. O da, divno. A moja soba će biti, pogodite kakve boje. Naravno da roze. To je tako slatko. Devojke, vaše sobe su odlične. Moja soba je tako prazna. Moram dodati neki dekor ovde. U mojoj kutiji ima nešto što mi odgovara. Wow, ovaj gospodin Patak će sjajno izgledati na zidu. Zajedno sa cvetom. I naravno treba moj ukulele. Okačit ću ga na zid, tako je. Rasveta u obliku morskih zvezda i puno kamenčića sa plaže, da uvek imam podsjetnik na more, sunce i leto. Moja porodica Pataka će živjeti ovdje. A ovdje ću staviti svoju kolekciju školjki. I mislim da mi definitivno treba stolica od naduvanog kruga. Divno. Sad mogu da se odmorim. Julie, čao! I ja želim da napravim nešto cool. Definitivno moramo okačiti na zid držače za sve moje puške. O da, imam ih baš mnogo. Pogledajte, čak imam i veću pušku. I ovaj čekić. A na zidovima će odlično izgledati 2 Minecraft slike. Par popitova na zidovima da uvek mogu da se opustim. A na pod ću staviti mekani tepih. Ovdje ću staviti stol u obliku dinamita. I par potrebnih stvari. A ovdje će biti moj drug Pete. Pogledajte, je li čimo? Čak sam smislila na čemu ću sedeti, a vreća za sedenje. A Britney, ukrasila sam svoju sobu. Wow, onda ću i ja napraviti nešto nevjerovatno lepo, kao ja. Sigurno mi treba roze tepih i rasveta u obliku srca. O, kako slatko! A ovdje će fantastično izgledati slatki roze oblaci. O, leptiru, kako si sladak. Hajde da te zakačim na zid. Također moramo imati stočić. Kako ću bez njega? Tu će biti različite igračke s kojima obožavam da se igram. Kako je divno što je sve ovdje roze. Napravila sam svoj savršen svet. A što da radim ja? O, imam ideju. Stavit ću travnjak na pod. A na zidove veštačku travu. Odlično. A mnogo mi se sviđaju različite biljke. Zato u mojoj sobi mora biti lijana. Još malo ukrasa ovdje. A ovdje će stajati polica. Tu ću staviti par igračaka i dodatnih biljaka. Pogledajte, ova saksija liči na mene, jel da? I još malo biljnih igračaka ovdje. Pogledajte šta imam. Ovo je grašak, moja omiljena igračka. I naravno, treba mi zelena ležaljka da se mogu odmoriti. Devojke, vaše sobe izgledaju nevjerovatno. Moja lepa drugarica Lila već želi da se odmori. Napravila sam i tebi kućicu u mojoj sobi. Pogledajte kako je slatka. Hajde da te odčešljam, moja omiljena mačka. Da li ti se sviđa? A vidim da da. A
Hoćeš možda da se malo igramo? Pogledaj kako pero imam. Britney i Lila su tako slatki. Imam i ja kućnog ljubimca. To je kameleon. On se stopio sa biljkama, zato ga nisam ni primetila. Hajde, vrati se u svoju kućicu. Tamo će ti sve više dopasti. Toliko si sladak, ne mogu skinuti pogled. O, gde je moj ljubimac? Čekajte, ja imam slatkog psa. Pogledajte, ovo je moj verni prijatelj Zvezdica. Kako vam se sviđa njena suknica, a? I ja imam ljubimca, to je moj cool papagaj Charlie. Zdravo, Charlie. Hajde da pokažemo kako znaš da pričaš. Charlie, reci zdravo. Hajde, nemoj sramotiti me. A mi smo vežbali. Zdravo, reci. Stvarno je rekao zdravo? Hajde još da pričamo. Jo, hoću da jedem. O, znam, naručit ću sebi McDonald's. Obožavam ga. O, hvala. Da vidim. O, moja omiljena pita. Ej, ko to kuca? Mija, i ti hoćeš da jedeš? Dobro, spremna sam da podelim pitu sa tobom. O, baš ti hvala, Britney, tako si dobra. Divno. Šta još imam? O, ovo je hamburger. Plavi je. Ko je to? Julie, hoćeš da uzmeš moj hamburger? O, dobro, uzmi. O, da, imam hamburger. Sad ću ga probati. Hoću li nešto jesti danas? Dobro, sigurno ima još nešto. Ovo su nagetice. Nicole, daj da pogodim. Želiš ovo? U redu, uzmi. Prijatno. Možda imam još nešto? Šta je ovo? Fuj, sos od belog luka? O, roze. Dobro, probat ću. Ne, ne sviđa mi se. Jo, svi nešto jedu, a ja sam gladna. To nije fair. Nicole je odlučila da svira gitaru ovde. Onda ću ja organizovati zabavu. Imam zvučnik za muziku i sjajnu disko kuglu. Sad ću se zabaviti. Neka plešu svi. Ojoj, ko to pravi buku? Mija, ne čujem sebe. O, izgleda da je tamo žurka. O, devojke, došli ste na moju žurku? Hajde zajedno da plešemo. O, mene niko nije zvao. Dobro, pokazat ću vama cool muziku. Sad ću dohvatiti svoj zvučnik, povezati ga s električnom gitarom i odsvirati nešto spektakularno. Devojkama će se sigurno svidjeti. Oho, Britney, idemo kod Nicole. Svira moju omiljenu pesmu. Što? Svi su pobegli kod Nicole? O, ja sam ostala sama. A sada hoću da napravim tortu. Biće potpuno zelena. O, kako lepo. A sad ću staviti krem. Odlično, i treba mi još jedna kora. Dodat ću boju. Hej, ponestalo mi je boje. Morat ću da odem po novu. A gde je otišla Mija? Oho, pravi tortu. Moram dodati svoj stil ovoj tortici. Malo roze boje sigurno neće smetati. O, da. Wow, pogledajte kako lepo. Mija će biti oduševljena. Šta tamo prave tortu? Hoću ja. Mi će se sigurno svidjeti moja plava kora. O, sjajno. Nicole, tamo pravimo tortu, dođi i ti. O, sjajna ideja, rado ću. Ovdje sigurno treba žuta kora i malo krema. Konačno sam pronašla novu boju. Šta? Zašto je torta završena bez mene? Dobro, probat ću je. Šta? Devojke, da li ste napravile tortu bez mene? Htjela sam da bude potpuno zelena. Ali i ovako izgleda super. Prijetno nam, devojke. Oho, kakvu cool igricu sam pronašla. Ej, šta je bilo? Telefon se ispraznio. Moram smisliti nešto drugo. Jo, svi su sa telefonima, samo je moj ispražnjen. O, znam. Imam i igraču konzolu.
Mija, hoćeš da igraš sa mnom? Hej, dođi, vidi šta imam. Oho, naravno. Hajde da igramo zajedno. Kakva cool igrica. Znaš, ja sam majstor u njoj. Pobedit ću te lako. O, ti si ozbiljan protivnik. Oho, devojke tamo igraju neku igricu. I ja želim. Devojke, mogu li sa vama? Imamo samo 2 kontrolera, zato ne. Pa dobro. O, došla mi je ideja. I ja imam šta da igram. Samo što kod mene nije igrača konzola, već naočara za virtualnu stvarnost. Julie, dođi kod mene. O, ovdje je tako cool, sjajno. Sačekaj malo, šta rade devojke? Jao, u virtualnom svijetu su. Ajmo kod njih. Devojke, želimo da igramo sa vama. Može? Ali imamo samo 2. Izvinite, nemamo šta da vam ponudimo. Što? Pa dobro, hajdemo nazad. Hoćeš da igraš? Ni meni se više ne igra. Izazov, idemo. Meni je potreban lepak. Veoma mnogo lepka. Dakle, prvo ću nacrtati srce lepkom. Ovako. Super. Zatim uzimam moje roze rumenilo. Umočit ću četkicu rumenilo. A sada izduvati. Da, plan je uspeo. Odlično. Izgleda jako slatko. Šta je ovo? Dakle, ovo smeće tu? Sigurna sam da ću naći nešto zanimljivo u kanti za smeće. Našla sam pakovanje od jaja. To mi treba. Sad ću ga ofarbati sprejom. Ovako. Odlično. A sad ću to zalepiti za krov. Treba da se uradi tako sa svim pakovanjima i obojiti u različite boje. Moj krov će biti najlepši. Da, izgleda odlično. Šta je tamo kod Fibi? Ćao! Šta tamo rade moje kopšinice? Ajoj, ja zaostajem. Zemne tresice! Gde je moja kruna? Jao, otpali su dijamanti. Onda stavi ovi dijamanti na krov, odmah. Dobro je što imam još jednu krunu. Naravno, gospođice Fibi, uradit ću sve što kažete. Sad čekajte malo. Aha, par dijamanta ovdje i tu, da. A najveći dijamant ću staviti na vrh dvorca. Tako je. Gotovo. Gospođice Fibi, šta kažete, je li? Može da prođe. Šta je kod mojih komšinica? $100, odlično. Sad ću saviti novčanicu. Staviti je na štapić i ubaciti u vazu. Da, imat ću veliki buket od novca. Da, još veći i još. Neverovatno. A sad ću ga staviti na krov. Tako je. Divno. Moj krov je ceo u parama, sjajno. Jess, šta radiš ovdje? Hoću da uhvatim leptira. Imam ga. Kako je lep. Stavit ću ga na kućicu. Da, meni je potrebno više leptira. Hoću da svi leptiri sede na mojoj kućici. A sada uzimam tanjir i selotejp. Napravit ću od tanjira lepe cvetiće po celoj kući. Wow, pogledajte kako je slatko ispalo. Ekstra, baš sam zadovoljna. Ne vidim ništa lepog. Kod mene je bolja ideja. Hoću da moja vrata budu u obliku zeca, roze zeca. Sad ću staviti oči, nosić i uši. Preslatko. Pošto su svi već napravili kućice, onda hajde da pogledamo ih bliže. Wow, devojke, svaka vam čast. Napravili ste odlične kuće. Napišite u komentarima čija vam se kuća dopada više. A mi idemo dalje. Sada treba ukrasiti kućicu unutra. Tako je prazno ovdje. Znam od čega da počnem. Uzet ću svoje rukavice. Ako povežem ih među sobom i dodam još par, onda ću dobiti slatki tepih. Pogledajte. Divno. Izvadit ću moj časopis sa životinjama. Kako slatke njuške. Pala mi je na pamet ideja. Sad ću iseći sve životinje i staviti ih na zid. Sigurna sam da će ispasti super.
Ajde da vidimo. O, da, jako slatko. Baš mi se sviđa. A sad ću uzeti poklopce od flaša. Treba ih zalepiti među sobom, dodati detalje i dobit ću papagaja. Tako je sjajan. Također ću ga staviti na zid. A zatim uzimam štapić od sladoleda. Ja ih ne bacam zato što umem da pravim police. Gledajte, uspjela sam. A na policama će stajati moje cvijeće. O, tačno! U kanti za smeće sam našla prazne kutije od Pringles. Stavit ću ih na pod. Da, to će biti 4 nogice. Odozgo ću staviti karton i eto, sad imam stočić. A od ove kese ću napraviti vreću za sadenje. Tako je mekana. A šta još da smislim? O, znam. Napravit ću sebi lutku od ove stare krpe. Potrebna mi je samo krpa i par gumica. Eto, uspjela sam. Zar to nije slatko? O, da, cool. Smislila sam šta ću raditi unutra. Za početak zavese na prozore. Tako je. U stvari ovako izgleda baš dosadno i jadno. Treba dodati novca. O, da. Imat ću zavese sa puno novca. Odlično. Ovako izgleda mnogo bolje, jel da? A na pod ću staviti tepih od novca. A ne, treba mi nešto veće. O, da, to je prava veličina. Pogledajte kako to skupo izgleda. A sad mi treba veliki flomaster. Nacrtat ću neonsku lampu pravo ovdje. Ali to nije sve. Okačit ću još moje slike. To je najbolji ukras. O, da. I dodat ću par kristala. O, da, jako slatko. Gotovo. Na sto ću staviti cveće od para. I to je to, završila sam. Divno. A šta ja da uradim ovdje? Da, ovaj pod od zlata mi se jako sviđa. Ali ja hoću da i zidovi budu u zlatu. Sad čekajte malo. Sad ćete sve vidjeti. O da, to je druga stvar. Ovo je baš u mom stilu. Ali to nije sve. Ukrasit ću zid mojim omiljenim dijamantskim cipelama. O da, oni koštaju puno novca. O, za malo da zaboravim. Imam dijamant koji mogu povećati. Eto, sad imam prelep sto. Na njega ću staviti sveće. Eto, sad se osjećam kao kod kuće. A vreme da se opustim malo. Igrat ću svoje omiljene igrice. O, da. Gospođice Phoebe, evo vaš tron, sedite, uživajte. Da, hvala. Ja, ali moje dvorište je sasvim užasno. Ovdje treba nešto smisliti. Sam, reši taj problem. Naravno da. Od poluga zlata se može napraviti pločica. Sad ću staviti zlatnu stazu. Da, ona vodi ka vašoj kući. Eto, kako vam se sviđa? Ostao jedan delić. Da vam ostavim? Skloni to. A šta je kod moje komšinica? Ja znam šta da radim. Imam pesa. Sad ću napraviti stazu od plažnog peska. Gledajte. Još malo i... Eto, uspjela sam. O, dok sam pravila stazu, meni je pala na pamet ideja. Uzet ću raznobojni selotejp i zalepit ću ga ovako. Odlično mi ide. Moja staza će biti prelepa. A sad ću iseći gumu na 2 dela. To nije bilo lako, ali uspjela sam. Dakle, uzet ću jednu polovinu i stavit ću dasku na nju i ručicu. Gledajte, sad imam baš dobro ljuljašku. Super, to je jako zabavno. A ja sam napravila stazu sa ogradom. Čekam svoju dostavu. Ja sam već ovdje i donao sam vam ljuljašku. Hvala puno. Ovo je za vas. Izvolite. Ne brinite, sam ću sve raspakovati i postaviti. Sad čekajte malo. Okačit ću ovdje, staviti jastuk i to je to, gotovo. Da, hvala, odlazi sad. Oduševljena sam. Ajde da podignemo zajedno. I, wow, ovo je zlatni žele od kole. Hej, stani, igramo pošteno. Uzmite prvo kartice. O da,
ja ću da ga jedem. Super! A ja ću moći da ga poližem. A ja imam ništa? Kako? Ko je smislio ovu karticu? To nije fair! A ja mislim da je sve kako treba. I rado ću probati ovaj žele. O, baš je ukusan i lijep. Divno. Zadovoljna sam. Jao, šta se dešava sa mom kožom? Wow, postala je zlatna. Oho, i ja hoću takvu. Sad ću probati. O, da, ukus je neverovatan. O, kakav neočekivan poklon. Uvek sam sanjala o zlatnoj kruni. Šta? Čak ni moja kruna nije zlatna. Daj ovamo žele. Hej, to nije fair. Ti imaš karticu, ništa ne možeš da ga jedeš. Wow, kakva prelepa haljina. Čak je bolja od Britnine. Pitam se šta će se desiti ako popijem sav žele. Da vidimo. Oho, neverovatno. O takvom nakitu sam mogla samo da sanjam. O, zlatni prstenovi minđuše i ogrlice. O, ostvario mi se san. Sad sam bogata. Ne, niko ne sme da bude bogatiji od mene. Kakva to lepotica plače, Jeli? Ovo je za tebe. Wow, hvala. Oho, neverovatno, kakva devojka. Britney, izvinjavam se. Predomislio sam se. Ćao, lepotice. Ovaj poklon je za tebe. O, hvala. Šta se to dešava? Drago mi je, sam bravo. U čemu je stvar? Ja sam Mandy. Izvinjavam se, pogrešio sam. Gde ćeš, stani? O, ne. Izazov se završio i moje lepote nestalo. Mamice, kako je strašno. Devojke, uzmite kartice. Da vidimo. Ja nemam ništa. To. O, ne, ne želim ništa da ližem. Da jedem to? Da li se šalite? Ne, nema šanse. Jane, ti počinješ, hajde. Dobro, poželite mi sreću. Mamice, ovo je najljuči čips na svetu. Veoma se plašim da ga probam. O, jao, kako peče. To je bilo odvratno. Neka hvala, Britney, ovo je za tebe. Šta? Zar stvarno moram da pojedem to? Dobro. Uspeću, ja sam jaka. Neverovatno. To je jako ljudo. Hajde, Britney, možeš ti to. Verujem u tebe. Let's go! Eto, uradila sam to. Ali sad će biti požar. Wow. To je čak i lepo. A šta je ovo? Fuj, odvratno. Ptice su kakile na nas. Konačno je to prestalo. Šta? O ne! Odvratno! Gdje su moje pare? Moram hitno da obrišem to. Kako je bolje? Gdje? Da vidimo. Wow! Zlatna krofna, super! Da vidimo. Šteta, neću je ni probati. A ja ću jesti krofnu. Ne poližem, nema problema. Dođi ovamo, slatka moja. O, da. Ovo je ukus zlata, obožavam. Sad je more da jedem. Sve zlatno mi veoma dobro stoji. I ova slatka krofna nije izuzetak. Oh, yes? I ja ću jesti kao prava dama. Da, tako je. Šta je? Da ti dam? A nema šanse. Izvini, takva su pravila. O, kako sam srećna. Hej, stani, lopove. Odlazi odavde. Jasno, jasno. O, ideja. Bože, ovo je jako ukusno. Šta? Da, ja ne odustajem tako lako. Bez beđenja, hitno vamo. Ukrali su mi krofnu. Ona ispod stola, uhvati je odmah. Zaglavio sam se, gospođica, zaglavio sam se. To je jako smišno.
Eci, peci, pestici, mali, ej! O, sirovi krompir, to je zabavno. Ne radim ništa, pa dobro. Da jedem sirov krompir? Jeste li vi ludi? Neću ni da ga ližem. Jane, prijatno. Ja, nadam se da je barem opran. Odvratno. Gotovo, završila sam. Izvoli. A šta? Sirov krompir? Još i sa tuđom pljuvačkom? Pa ne. To je odvratno. Sigurno ću povratiti. Izvinjavam se, ali idem ja kući. Ćao svima. Ej, stani. Ne može tako, Britney. Imamo izazov. Ali zašto? Dobro. Halo, šefe. A moraš mi hitno pripremiti taj krompir? Naravno, gospođice. Sad ću sve da uradim. Prepustite to profesionalcu. Dakle, ja ću vam pripremiti luksuzan pomfrit. I spržit ću ga na vatri. Da. Odlično mi ide. To je to, završila sam. Mislim da će se vam ovo zlatno pakovanje veoma svidjeti. Ubacujem se unutra, a preko ću sipati pravo zlato. To je to. Gospođice Britney, prijatno. Hvala. To je veoma ukusno. A da, naravno, izvoli. Oho, idem ja. Divno. Ko ovdje nije htio da jede krompir, jeli? Šta ćete sada reći? Kako lep miris. Šta je tamo? Wow, kako lepa torta. Cool. Uzmite kartice. Šta je kod mene? O da, najbolja kartica. I ja sam imala sreće. A ja? Šta? Ništa? To nije fair. Dakle, ja sam spremna da počnem. To je prelepo. Oduševljena sam. O ne, stani, uništit ćeš moju tortu. Dosta. Odvoji se od ove torte. Ne, još nisam završila. O ne. Sada možeš jesti? Sad je ova torta sva u pljuvački. Moram hitno sve da dezinfikujem. Da, tako je. Odlično. U stvari, koga lažem, to uopšte nije odlično. A možda da ukrasim ovu tortu? Da, stavit ću novac i dijamanti. To je već prava torta za mene. O da, super. A više nije gadna. Rado ću je probati. U stvari, znate, dodat ću još malo ukrasa. O da, predobro. Super. Da, znam. Ajoj, moji zubi. O ne, da li su ispali? To je katastrofa. Kako smešno. Mandy, pomeri se. Moram da slikam to. Takva si lepotica, Jane. Jako smešno. Prestani, daj mi to. Kakva sramota. What? Ne razumem šta je tamo. O ne, Bože, to su ostrige. Ja ih obožavam. Da, ja isto. Da vidimo. O ne, neću ih ni probati. Loser. A ja ću da ližem? O ne, neću da jedem to. Hajde onda da se menjamo. Platit ću ti. Da, naravno. Još sam i zaradila, super. O ne, uhvatili su nas. Dobro, igramo pošteno. Čekaj, vrati onda pare. Da, ups, znaš, ne mogu da ih nađem. Izvini, Jane. Ne mogu da verujem. Tako ste smešne, devojke. Dobro, konačno mogu da uživam u svom omiljenom jelu. Ali prvo ću dodati malo limuna. O, da. Jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. Obožavam ostrige. Hej, dosta, prestani. Sad je red na Mandy. Ne, ja ne mogu. Ne. Muka mi je. Mandy, hajde, jedi. Pomoći ćemo ti. Da, reci. Super, bravo.
O ne, sad ću povratiti. Šta? Fuj, kakvo je to vaspitanje? Šta to tako smrdi? Da to nije možda od mene? Valjda nije. Da vidimo. O ne, smrdljive čarape. Ozbiljno? Ne. Odvratno. Devojke, uzmite kartice. O ne, ja neću da ih ližem. Da jedem čarape. Ozbiljno? Dobro, blago meni. Ovo je odvratno. Ne. Ja neću. Nema šanse. Zašto? Zašto me terate? Jao, kakav užasan zadatak. A mogu li prvo da je operem? Ili? Uj, kako prljava. Sad ću povratiti. Treba mi kesa hitno. Izvinite, devojke. Nisam mogla da se svih držim. Julie, hajde sada ti. Fuj, odvratno. O, znate? Enid je u pravu. Da mi ne bude neprijatno da jedem ovu smrdljivu čarapu, treba je samo oprati. To je super ideja. Sipat ću prašak u korpicu, staviti čarapu unutra, a zatim uključiti veš mašinu. Eto, ostalo samo sačekati. Da, ja sam genije. Eto. Ovako je mnogo bolje. Miriše na svežinu. Sad ću još ispeglati ovu čarapu. Da. Još malo. Gotovo. Sad sam spremna da probam to. A? Kako zabavno. Je li neko video možda moju čarapu, gospodo? O, evo je. Hvala što si je oprala, devojčice. Sad ću je obući. Odlično. Ćao, devojke. Ajoj, kakav užas. Hajde zajedno da skinemo poklopac. Dobro. Wow, kakva lepa torta, super. Hej, stani. Prvo moramo uzeti kartice. Ništa. O ne, baš mi je žao. Obožavam da ližem torte. A ja ću da jedem. To je super. Dajte mi bržavu tortu. Baš je ukusna. O, da. Ova torta će biti moja. Uhvatila sam. Nema šanse, Enid. Igraj po pravilima. Ups, nadam se da se nije udarila. Ali više sigurno neće krasti tortu. A Wednesday, hajde sad ti. Torta naravno nije crna, ali meni se sviđa. Bila si u pravu. To je ukusno. O, imam ideju. Ruke gore, ovo je pljačka. Torta će biti moja, ha? O, da, konačno se mogu nasladiti. Enid, vreme je da kaznimo tog lopova. O, zašto ste to uradili, Bože? Ali torta je svakako ukusna. Super. Papir, kamen, makaze, ja sam pobedila, ha? Devojke, hajde da vidimo šta je tamo. O, to su nudle. Ja ću da ih jedem. A ja ću da ližem. A ja. O, eto, ja neću ništa. Šta je to? Dakle, da vidimo. O, ne, to nisu nudle, a to su larve, fuj. Smirite se. Kako ipak dobro što ne radim ništa. Drži se, Julie. Tebi se nije posrećilo? Da, upravu si. Ajoj, jadna ja. Ne možete da zamislite kako se plašim da jedem to. Užas. Ne mogu da verujem da sam uradila to. Fuj. Hoćeš oprati zube? O, da. Hvala puno. O, kako prija. Super. Sad se osjećam mnogo bolje. Eto, završila sam. A Wednesday, prijatno. Mirno, imam plan. Dakle, treba dodati vatre. Tada neće biti tako odvratno ih jesti. O, da. Tako je mnogo bolje. Vreme je da probam. Uzet ću šta biće.
Ne mogu da kažem da je to ukusno, ali može da se jede. Da. Uj, nama je čak gadno i da gledamo to. Hoćete da probate? Ne, sklonite od nas! Da vidimo! Šta? Prazna žvaka? Ne razumem. Jao, izgleda da je ovu žvaku već neko jeo. Hajde da uzmemo kartice, izvolite! Da vidimo, da ližem. O, da, dobro je. Ne, samo ne to! Dobro, Wednesday, nisi prva, hajde! Možeš da ližeš žvaku koliko god hoćeš, a ja ne žurim, ne brini. Devojke, pomozite mi da je odlepim. Hajde! To nije lako! Oh, Užas! ma ova žvaka nas sigurno zavitlava. Da. I šta da radimo? O, devojke, imam ideju. U rancu imam mnogo korisnih stvari za svaki slučaj. Sad ću da vam pokažem. Gledajte! A pokušat ću sa ovim da otkinem žvaku. Hajde! Oho! Bravo, Julie! Svaka čast! Gotovo. Izvoli, Wednesday. Baš ti hvala. O ne, zar ću stvarno morati da pojedem to? Odvratno. O ne, Wednesday, šta si uradila? Kako smešno! Julie! Odvratno! A to je stvarno bilo smešno. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Ja otvaram. O, to su žele oči. O, super! Da vidimo kartice. Da li me zavitlavate? Da, blago meni, ja ću da ližem. A ja da jedem. Mogu li ja da počnem? Hvala. Ovo žele oko je divno. O, baš mi se sviđa. O, a ovo je još bolje. Smislila sam, treba da poližem svakako. Mislim da preteruješ. Dosta. Super. Dovoljno, prestani. Ne, nisam još završila. Vrati mi. What's the matter with you? Wednesday, baš si smešna. Baš me briga. To je mnogo ukusno. O, da. Šta vam treba? Posluži se, Julie. Ovdje će biti dovoljno za sve nas. U pomoć. Hoćeš da otvoriš? A ti? Ja da. Dakle, da vidimo. O, žele u flaši. Super, juhu. Da vidimo. Wednesday nema ništa, a ja ću da jedem to. A ja da ližem. Imali smo sreće, super. Hoćete već početi da jedete? Naravno, vrlo rado. O, kako to lepo izgleda. A ukus je još bolji. Hej, daj to vamo na mene red. Ali nisam još završila. Baš si bezobrazna. Oho, pogledajte. Jezik mi je postao šareni. Oho, nevjerovatno. Hoću ja takav. Bila si u pravu, Enid. To je mnogo ukusno. O, šta se dešava? Devojke, pogledajte kako sam lepa. Cool. Oh my god. Jao, izgledate glupo. Hajde da častimo Wednesday da se ona ne ljuti na nas. Wednesday, otvori usta. Ej, šta to radite? Ne želim da jedem to. Kakav užas. Baci kacku. Kakav užas. Šta mi je? O ne, gde je moja crna kosa? Ma daj, lepo ti stoji. Zanimljivo koliko dugo mogu da se vrtim bez prestanka. Hej, saberite se. Želim najukusniju tortu. Tortu? Super, napravit ću najbolju. Bilo šta za moju unuku. Nema problema, ja sam profesionalac. Najvažniji deo torte je krema. Moja torta će biti dovoljno visoka i veoma ukusna.
Moje torte će biti u obliku srca za moju omiljenu Margot. Uzet ću Kit Kat i malo fila. Nije spalo loše. Dodat ću malo čokoladnih bombona odozgo. Margot će se svidjeti. Ovako, sad ću vam pokazati kako treba da izgleda prava torta. Sečemo na pola. Stavljamo jednu polovinu na drugu. Sklanjamo sredinu. I okrećemo. Šareni fil će učiniti da torta još više liči na dugu. A sad ću to sve obojiti. Malo ću uzravnjati fil i napravit ću lepe, mekane oblake. Yes! Dodat ću male oči i usta. Ovako izgleda pravo remek delo. Ja ću sigurno pobediti. Uopšte nije obavezno da torta bude lepa. Najvažnije je da bude ukusna. Šta, ova gomila čak ni ne liči na tortu? Užas. Nisam još završio. Sada će moje torte također postati lepa. Istopit ću šarenu čokoladu. Dodat ću šljokice. Što više. Devojčice vole šljokice. I sad, najzanimljiviji deo. Pažljivo dižem. Wow, baš cool. Moja torta će sigurno da pobedi. Oho, svaka čast unuče. Nije loša ideja, ali moja torta je bolja. Wow, kakva lepa, sjajna torta. Mislim da ću od nje da počnem. Baš ukusno. A sad ću probati bajkinu tortu. O da, moje omiljene bombone i čokolade. O, kakva je ovo čudna torta. Pa dobro, probat ću. Ukusnije nešto. Pobedila je torta od šefa. Ja sam rekla da ću da pobedim. Da vidimo ko će bolje da napravi toplu čokoladu sa mančmelovom. To ja mogu. Biće ti čokolada. Ništa lakše. Šta sadimo? Treba da počinjemo. Moje tajne ukusne tople čokolade je u tome što ja koristim omiljenu čokoladu Margot. Treba dobro promešati i sipati u čašu koju mi je Margot poklonila. Pogledaj koja lepota sa mojom slikom. Pa šta? Ništa ti ne razumeš. Sad ću probati kako mi je ispalo. Ukusno kao i uvek. Hoćeš malo? Ne moraš. Prava topla čokolada treba da se pije iz ovakvih čaša. Sipat ću toplu čokoladu. Sad treba da mutim šlak i da ga stavim lepo odozgo. A onda da ukrasim sve to mančmelovom. Ovako treba da izgleda topla čokolada. Ne diraj rukama. O, šta ja da radim? Opa, šlak. To će mi trebati. Kako ukusno. Treba da stavim više šlaga odozgo i više mančmelova. Ovako. A još ću dodati bombone. A još oreo i čokoladan sirup. Da, i ove štapiće. Ovako sigurno još niko nije radio. Oho, probat ću prvo toplu čokoladu. Tu ima baš mnogo mančmelova i bombona. Ovo je veoma ukusno. Opa, ovu sam šolju poklanjala baki. Mada topla čokolada joj nije nešto. A za ovu čašu će mi biti potrebna slančica. Ukusno. Treba malo da razmislim. Ovog puta je pobedio Andy. To. U mladosti nisam loše žonglirala. Ovog puta treba da spremite čips. Dobra, draga. A kako se on pravi? A vidjet ćemo ko će koga. Da, sunce moje. Šta da radim sa tim? Sve je lako, gledaj. Uzimaš krompir, čistiš ga, ovako, onda sečeš ovako, pališ pored, sipaš ulje i stavljaš krompir. To je to. A ništa teško. Jasno. Pa pazi se krompiru. Sad ću te brzo spremiti. Sipat ću što više ulja.
Nemam vremena da čekam. Upalit ću šporet odmah na maksimum. Poklopac će mi trebati za zaštitu. Dobro, bacam krompir. Čuvaj se. Jao, izvini, bako. Budi pažljiv, Andy. A vreme je da preokrenem svoj čips. Ja mislim da je ispalo super. To je običan čips. Moj čips će da bude stvarno predobar. Uzet ću lepinje. Pažljivo ću ih iseći. A sad ću preliti uljem. Bako je onako nećete moći da ponovite taj recept. Zagrevam ulje. I pržim isečene lepinje do rumenila. To je to. Najukusniji nachos je spreman. Ostalo je da dodam sirni sos. Istopit ću sir i poliću nachos sa njim. A zatim ću ga ukrasiti limetom i to je to. Remek delo. Ja ne bih tako rekla. Jao, Andy, tvoj čips. Jao, potpuno sam zaboravio na njih. Nadam se da Margo voli koricu. Sumnjam. Šta da radim? Znam, sirni prah će sve popraviti. Dodat ću što više. Da, sad treba dobro promešati. Jao. Izgleda da nije pomoglo. Dobro, nadam se da će se Margo svidjeti. Moj čips je gotov. Malo soli i ispašće veoma ukusno. Odlično. Oho. Kakav je ovo ugalj? Dobro, probat ću pačence. Fuj, kakav užas. Ne, ovo je nemoguće jesti. A ovaj čips izgleda ukusno. Jeste ukusan. Je li ovo sigurno čips? Dobro, probat ću malo. Ne, čudan ukus. Bajkin čips je najbolji. Da, ja sam rekla. O, kečap će mi trebati. A vidjet ćemo ko od vas pravi najbolji špagete. Nema problema. Naravno, draga moja. Kada bi samo znao kako se spremaju te špagete. Dobro, sad ću sve shvatiti. Zašto ne ulaze? Pa hajde, ulazite. A šta ako probam sa ovim? Ulazite. Glupe špagete. Sada ću vam ja pokazati. Šta radiš to? Za početak treba da uključiš šporet. A vidiš? A onda tek da stavljaš špagete u vodu. All right. Ovako, jesi razumeo? Holy moly! Da, bako, sad je sve jasno. Ajoj, vi sigurno nemate šanse. Prava pasta se pravi samostalno. Treba mi brašno. Sipam gomilu, pravim rupicu u centru. Onda uzimam jaje, pažljivo ga razbijam i mešam testo. Sad dodajem malo crne boje da bi moja pasta bila neobična. Sad testo treba da se pokrije folijom na neko vreme i da se čeka. Okay. What? Još malo. Da, to je to. Testo može da se vadi. Odlično. Sad ga treba razvaljati i seći. Ovako izgleda prava italijanska pasta. Sada treba skuvati špagete i pažljivo ih staviti na tanjir. Mislim da će se hobotnica dobro uklapati uz pastu. Ispržit ću je, stavit ću je odozgo i gotovo. Što to radiš? Šta će ti toliko kečapa? Kečapa ne može biti previše. Jao, šta je ovo? Andy, šta radiš? Sad ove špagete neće da izlaze. Nema veze, sad ću ih izvaditi. Probat ću viljuškom. Mislim da špagete ne treba ovako da izgledaju. Pa zašto je tako teško spremati ih? A šta ako uzmem gotove nudle umjesto špageta? Da, njih ću sigurno uspjeti da spremim. Samo treba sve zaliti vrućom vodom i sad čekati malo. To je to. Kupovne nudle, ozbiljno? Kakav užas. Završio sam. Cool. Hobotnica? Ozbiljno? Izgleda odvratno.
Kako da je jedem? What? Fuj, gumene. Ne mogu ni pače da odgrizem. Fuj, odvratno. O, špageta sa kečapom izgledaju ukusno. Probat ću. O, da, stvarno je ukusno. Nudle u kutiji. Zanimljivo. Nije loša, ali veoma ljuto. Goru mi usta. Cool, ličila sam na zmaja. Pobedio je Andy. Šta? Jesam ja pobedio, stvarno? To. Gde smo mi ovo? Mislim da je ovo novi challenge. Kako zanimljivo, mogu li ja da počnem? Sigurna sam da je u ovom sefu nešto ukusno. Malo sam omašila, ali ovo je veoma cool. Ovdje je gomila popitova, nekako su čudni. Mirišu suviše slatko. Jao, ovo je ipak hrana. Mila, jesi li poludela? Ne valja jesti gumu. Ništa vi ne razumete, ovo nije guma, ovo je gumena bombona. Kako je ukusna. Želim da pojedem sve odjednom. Jedva mi staje usta, ali ja to mogu. Baš ti se posrećila, zavidimo. Upravo si, ja ne bih imala ništa protiv da probam. Bilo je ukusno, ali sam prejela. Hoćeš s nama da daš taj jedan pobit? Da, predlažem da ga uzmemo sami i nikog da ne pitamo. Zapravo ja sve vidim. Nemate potrebe da dirate moj pobit. Mogu i sama da se nosim sa njim. Dobro, onda ću se ja pozabaviti sa svojim cefom. Šta je ovo? Ne verujem svojim očima. Izgleda da se pomera. O ne, ovo su živi crvi. Kakva noćna mora. Ne bih želeo da budem na tvom mjestu, Julie. Sklonite to od mene. Izgleda da su tvoji crvi pogodili Milu. Šta si učinila, Julie? Odmah ovo sve skloni. Smiri se, samo nam treba usisivač. Mila ima crva ispod nosa. Uopšte nije smešno, Alex. Dosta. Mila, ne brini, sad ću ja sve skloniti. Isključi usisivač i usisao je moje usne. Da, to je bilo veoma smešno. Jo, pogledaj šta se dogodilo sa Milom. Usne su mi kao nabrekle knedle. To je vaša krivica. Kriv je Alex. Sve vreme se smeo i odvlačio mi pažnju. Vreme da ga naučimo. Što si učinila, Julie? Usta su mi puna crva. Sad je naš red da se smijemo. Usput, potpuno si zaboravio na svoj sef. Ovdje je nekakva čudna tegla. Pojma nemam šta je ovo. Možda treba da probam na ukus. Pa, kakav je osjećaj? Izgleda da se sa mnom nešto dešava, ali šta tačno ne znam. Mila, vidi, Alex je postao mali. Tačno. Pristajemo, izgleda veoma simpatično. Alex, drži se, ja ću te podići na sto. Hvala, Mila, ali si mogla malo pašljivije. Jo, kako mi se sviđaš, Alex. Budi zauvek takav. Za sad nisam protiv. Oho, popit. Napokon mogu da ga probam. I još mogu da skakućem po njemu. Sjajno, ovo je čak bolje nego trampolina. Da radiš, Alex? Uživam u životu. Ipak je presladak. Ovaj vazdušni poljubac šalje mama. To je to. Dosta više skakanja, umorio sam se. Hoćemo onda malo da se poigramo? Kako da ne? Ne planiram da se bavim glupostima. Nije bilo obavezno da se ujedeš. Mogla si lepo da kažeš ne. Ali to je tako zabavno. Zabavno kažeš. Sad ću ti pokazati šta je stvarno veselo. Bori se. To si zamislila, Julie? Ona hoće da pobedim crva. Ništa lakše. Mogu to sa jednom rukom da uradim. Pa za sad ti loše ide? Nema veze, još imam šansu da pobedim. Bravo, Alex, pobedit ćeš. Eto ti glupi crv. Još malo je ostalo. Pobedio sam to. Kakva snaga, cool. Lepo si nas iznenadio. Pa mislim da je vreme da se vraćamo. Opet si postao kao i pre. Da, i tome sam baš srećan.
Mogu li ovaj put ja da počnem? Ja nisam protiv. Oho, jel vidite ovo? Dobila sam nov iPhone. Kako je dobar. To nije razlog za zadirkivanje. Vi svi treba da mi zavidite. Vi nikad nećete imati ovakav telefon. Alex, ne upade u kadar. Daj mi ga. Uzet ću tvoj telefon. Jao, izgleda da će ovo dugo trajati. Dajte ga meni. Dosta. Šta radiš, Mila? Odmah vrati moj telefon. Ne smetaj mi, igram igricu. I ja isto hoću. Pa šta, baš me briga? Šta ste učinili? O ne, Ispustili ste moj telefon. Ups, baš nezgodno. Šta je sa njim? Alex, reci mi. Bolje da ne vidiš to. O ne, samo ne ovo. Razbio se. Izvini, Julie, nismo hteli. nećemo da se svađamo, hajde bolje da vidimo šta je kod mene u sefu. Čini mi se da čujem čudan zvuk. Šta je tamo? Nikako ne mogu da dohvatim. Kao da mi isklize svaki put. Ne mogu da verujem. To je žaba. Stvarno? Nemoguće. Bilo ko, skinite je sa moje glave. Izvini, ali ja ne želim da je diram. Izgleda da sam je se rešila. Ne, samo je preskočila na mene. Jao, kako smešno. Uj, kako je klizava. Uzmite je. Šta si uradila, Julie? Malo da je progutam. Čini mi se da smo je se džabe uplašili. Pogledajte kako je slatka. A šta ako je ovo začarani princ? Probat ću da poljubim žabu da bi ne stale čini. Pa kako radi? Mila je poljubila žabu. Pa šta? Morala sam da proverim. A ja moram da proverim šta je kod mene u sefu. Ovo je nekakav cilindar. Ne razumem šta da radim sa njim. Probaj da ga obučeš, možda će ti dobro stajati. Pazi, Mila, tvoja žaba je ponovo odskakutala. Pogledaj šta je sa njom dogodilo. Sada je napravljena od čokolade. Pa šta, zaista liči? Ovo je tačna čokolada. Kako ukusna. Razumela sam kako radi tvoj cilindar. A ja već znam šta da stavim u njega. Šta to radiš, Julie? Već sam uradila. Pretvorila sam svoj telefon u čokoladu. Dobra ideja. Kako je ukusan. I ja treba nešto da pretvorim u čokoladu. Ali nemam ništa. Vidi, Julie, Alex je postao čokoladan. Šta to radiš, Mila? Šta će ti? Njegov prst. Stani, nemoj da ga jedeš. Upravo si, nisam o tome pomislila. Znam kako da pratimo Alexa. Samo treba da skinemo cilindar. Hvala, Julie. Došao je moj red da budem prvi. Izgleda da ću ovog puta dobiti slatkiš. To čokoladni koktel. Izgleda cool. Hoćeš se podeliti? Za početak treba bar da ga otvorim. Kakav si ti samostalan. Treba da okreneš ovde. Hvala. Hoćeš li sada da se podeliš sa mnom? Naravno da ne. Kako si mogla da pomisliš o tome? Sve ću popiti sam. Usput, veoma je ukusno. Cicija? A ja sam ti pomogla. Pa dobro, evo ti onda. Šta radiš, Julie? Prosućeš sav moj koktel. A da si se podelio, onda bi još imao. Veoma pametno. Došao je red, Mile. Ne želim da otvaram. Unutra je tačno nešto neukusno. Eto, znala sam. Smrdljiva riba. Rekla sam vam. I šta sa njom da radim? Ne mogu ovo da stavim u usta. Jedi brže, ugušit ćemo se. Ali ne želim. U redu, samo zbog vas sam spremna to da uradim. Kako je mrsko, užas. Nikad više neću jesti ribu. Ostalo ti je još. Završavaj brže. Dobro. Mislim da je bolje da pojedem ribu celu. Nevjerovatno, kako je ovo moguće? Nisam ni mislio da je Mila sposobna za ovako nešto. Hej, pazi! Bacila si mi riblju kost u lice. Ali to je bilo smešno. Ne baš. Otvaraj svoj sef. Ovdje je jedna bombona. I šta treba sa njom da radim? Samo ću je pojesti i gotovo. Ukusno, ali baš malo.
Ovo je baš čudna poslastica. Okay. Slažem se. Joj, šta se sa mnom dešava? Kako tebe svo lice u bombonama. I ruke isto. Jao. Bombona je ipak bila čarobna. What? Gledajte, na mjesto starih bombona pojavljuju se nove. Mogu li ja da probam? Sjajno. Kako je ukusno. Pogledajte, sad sam i ja sav u bombonama. Cool. Kako mi se ovo sviđa? Hoćeš i ti, Mila? Neka, hvala. Kako su čudni. To novi sefovi. Spremna sam da otvorim svoj. Wow, u njemu je tegla Nutelle. Tačno. Kako je velika, super. Gledaj gdje bacaš smeće, Julie. Juj, kako bolno. Izvinite, Nutella me učinila tako nepažljivom. Jednostavno ne mogu da dočekam da je probam. Pogledajte kako je čokoladna. Ovo je pravo uživanje. Ja hoću. Sjajno, ipak ću dobiti malo, hvala. Da se nisi usudio ponovo da priđeš moj Nutelli, ne dam je nikome. Julie, sva si se umazala. Pa šta? O ne, izgleda da se moja ruka zaglavila u tegli. Čini mi se da je nekom potrebna pomoć. Vuci, Alex, ne želim ovako da hodam ceo život. Vučem, ali ništa se ne menja. Pomozite. Padam. Ali ti si sama tražila da te vučem. Oho, tegla sa Nutellom je slatka od mene. Ako vi želite da pitate kako sam, onda sam dobro. Iskreno rečeno, nismo želeli da te pitamo. Zašto ste uzeli moju Nutellu? Oho, kako je dobro što je ovdje još nešto ostalo. Da, vreme je da pogledam šta je u mom sefu. Fuj, hitno donesite gas maske. Ovo je plavi sir. Gas maske neće biti potrebne ako ga upravo sad pojedeš. Mislim da Mili treba naša prijateljska pomoć. Zapravo ne, nisam tražila da mi pomažete. A ja mislim da je pomogla. Skoro si sve pojela. Kako je moguće? Povratit ću sad. Jedva se držim. Dobro je kad je sve prošlo dobro. Ostao je samo moj tajinstveni sef. Izgleda da je unutra crna rupa. Ja sam već smislila prvo jelo. Hoću lubenicu. Hajde da počnemo. Naravno, Vivian. Meni je već pala na pamet ideja šta da uradim sa ovom velikom, sočnom lubenicom. Uzet ću nož. Zatim treba odseći gornji deo. Dalje uzimam blender. Umutit ću lubenicu unutra. Bravo, u kori. O, da. Super. Sada treba da prelijem naš sok od lubenice u flašicu. Kako teško. Da, tako je. Zatvaram i kapljem u vodu. Pogledajte, ispadaju prave džus bol kuglice sa ukusom lubenice. Super! Spolja je siva obloga, a unutra ukusan lubenični sok. Sad ću sipati sa džus bol kuglice nazad u koru lubenice. Zatim dodajem malo belih kuglica. A posle treba preliti sve fantom. O, da. Toliko će biti dovoljno. Odlično. Zatim ubacujem slamčicu i ukrašavam sa suncobranom. Bako, kod mene sve gotovo. A šta je kod vas? Ja imam jedan dobar recept. Za početak treba dobro potresti lubenicu. Sa svom snagom, da. Tako je. Unutra je lubenični koktel, a njega treba preliti u činiju. Tako teško. Uspela sam. Sada uzimam različite bobice i voće. Kakav miris. Stavit ću sve u praznu koru od lubenice. Divno. Zatim ću uzeti moj domaći med. Ja ga obožavam. Zalivam sve bobice. Treba mi što više meda. Divno. Sada zamrzavam sve sprejom za hlađenje. Odlično. Posle treba odseći koru sa strane. Hajde da vidimo naš presek.
O, da, ispalo je super. Ja još ništa nisam smislila. Moram se ubrzati i hitno nešto smisliti. Za početak razbit ću lubenicu. Uspelo mi iz prvog puta. Sad ću očistiti lubenicu i izvaditi svu unutrašnjost. Spremna sam da pojedem sve to. Da, to je jako ukusno. To nije bilo lako. Prejela sam. Sada vadim čajnik. Unutra stavljam čokoladu. Zatvaram i čekam. Čokolada je već meka. Može da se otvara i sipa u koru od lubenice. Da, kako lepo curi. Iscedit ću sve čokoladice da bih popunila cijelu polovinu lubenice. Da, super. Da, divno. A sada otvaram Skittles bombone. Sipat ću i njih u lubenicu. Da, cool! Posle ću uzeti žele medvediće. Sipat ću ih u čokoladu, tako je. I promešat ću sve. Kako to privlačno izgleda. I sama bih sve pojela. Ali to je za moju sestru. Ostalom, Vivian, možeš da probaš. Wow! A vi ste to sve uradili za mene? Ja sam tako srećna. Hoće da probam ovaj koktel? Ima mnogo juice ball kuglica. Super! Sviđa mi se. Pogledajte kako pucaju. Idemo dalje, šta još ima? Opa, to liči na žele. Probat ću. Baš ukusno. A to je nešto čokoladno. Sad ću probati uz pomoć kašike. Čokolada. Obožavam. Ali ko će pobediti? Niko. A vi niste ispunili moju želju? Ja sam htjela lubenicu. Pravu lubenicu. Da. Šta znači trebala ti prava lubenica? Pa što nisi odmah rekla? A sada ja hoću Huba Bubu. Hajde, smislite nešto za mene. Ja već znam. Sad ću. Evo, našla sam žvaku. Evo je Huba Buba, hoćeš? Šta? Ja hoću okruglu Huba Bubu. To je važno. Kakva šteta? Dobro, ali mogu popraviti to. Dakle, sipat ću svu žvaku u činiju. A sada treba rastopiti nju. Ja imam fen. On će mi sigurno pomoći. Super! Pogledajte kako žvaka postaje tečna. A zatim nju treba preliti na dasku. Da, tako je. Sačekat ću kada se ohladi i seći je na dugačke trake. A zatim ću uviti sve trake u rolne. Eto, sad sam napravila baš ono što hoće Vivian. Cool, svaka mi čast. Ne baš, ja sam smislila nešto bolje. Dakle, uzet ću paradajz i staviti ga u mikser. Zatim je potreban sok od paradajza. Uspelo je. Svaka mi čast. Sipat ću sve to na plet i ravnomerno rasporediti. Da, vreme je da se stavi u rernu. Tako je. Ostalo je malo sačekati. Već je gotovo, a može da se vadi. Kakav miris. Lepota. I seći ću to sve na trake. Pažljivo. To je to. A sada trake treba da se uviju u rolne. Divno. Dobila sam paradajznu žvaku. Šta može biti bolje? Ukrasit ću je i to je to. Ovo liči na paradajz, ha? Da, ali to nije to. Ja ću pokazati šta treba uraditi. Važno je uzeti marshmallow, sipat ću ga na tiganj, a zatim istopiti. Tako je. Treba nam tečni marshmallow. Odlično. Zatim uzimam zmajevo voće. Njega ću iseći na komadiće. Kako lepo izgleda. I dodajem to kod marshmallowa.
Zatim ću sve promešati. A posle, gotov sloj žvake prebacujem na dasku. O, pogledajte kako lepa boja. Ostalo je samo da se iseče na trake. A sada najvažnije. Sastaviti rolne. To je to. Uspelo je. A Vivien, možeš da probaš prijatno. Oho, vi ste se tako brzo snašli. To je cool. Probat ću prvo ovu roze žvaku. O, kakva je? Marshmallow, sviđa mi se. O, šta je dalje? O, kako neobična žvaka. Probat ću. O, ona od paradajza. Fuj, odvratno. Gdje? Ostalo je da se proba žvaka moje sestre Nicole. O, izgleda kao Huba Buba i ukus je super. Da, to je baš ono što sam htjela. Pobedile. Nicole, da, čestitam. A da, znala sam, moja prva pobjeda. Juhu. A sada hoću prženo jaje, jel može? O, naravno, Mila. Dakle, ja ću uzeti papriku iz moje bašte i seći ću je na kolutove. Tako je. A sada stavljam to sve na tiganj. I uzimam jaje. Razbijam u svaki kolut paprike po jedno jaje. Ovako. Kada jaje bude gotovo, onda ga prebacujem na tanjir. Eto, tako je. Šefe, šta to radite? Zadatak je jaje. Ja imam svoj pristup. Ja sam odlučila da napravim tortu. Sastavit ću i premazati kremom. Da. A sada otvaram teglu Nutelle. Sipat ću je odozgo. O, da, kako lepo curi. Svaka mi čast. A svi vole Nutellu, jel da? Zatim mi treba šlag. Sipat ću ga preko. A sad je na redu konzervirana breskva. Stavit ću je u sredinu. Da li vas to podsjeća na kajganu, jeli? O, nije loše. O, šta to radiš? Kako ukusno! Ja obožavam šećernu vunu! O, pala mi je na pamet ideja! Napravit ću kajganu od šećerne vune! Eto, tako! Uspela sam! Vivien, probaj! O, da, naravno! A hoću da probam prvo tortu! Izgleda super privlačno! I miris je super! Probat ću! O, ovo je preukusna torta! Ali od jaja ovdje nema ništa! Okej, hajde da probam sad ovu kajganu u paprici. Podsjeća na cvetiće. To je super ukusno. Da, sviđa mi se. Ali ostala je još ova kajgana. Ona stvarno liči na oblak. Probat ću. Wow, pa to je šećerna vuna. Zanimljiva ideja. Ali pobedu ipak dajem Bagi, da. O, meni stvarno, kako neočekivano. Hvala, Mila. Nisam odmah primetila da je moja flaša tako mala. A ja imam veću flašu. A meni je dovoljno. Oho! A ja imam najveću flašu. Kako cool. Kim, jadna ti, nemaš sreće. Hajde, probaj. Okej, otvorit ću flašu. Neka je malo, ali njen sadržaj je prelep. O, da, divno. Tu su Skittles bombone i žele. Odlična kombinacija. O, na dnu je ostalo nekoliko bombona. Moram ih dohvatiti. Jao, jezik mi se zaglavio. O, moramo spasiti Kim. Došla mi ideja. Odseći ću ti jezik. Ne, sama ću. Eto. Odlično. Onda je sad moj red. O, da, nevjerovatno. Kim, bila si u pravu. To je prelepo. A ja imam 10 puta više nego Kim.
Wow, obožavam Skittles. Jao, i meni je ostalo puno bombona na dnu. Kako da ih izvadim? Treba otvoriti flašu. Da, uspelo je. A sad ću izvaditi bombone. Jao, čekajte, zaglavila mi se ruka. Kako da izvadim? Tina, ne gledaj, jedi. Hajde. O, tačno. Dakle, sad ću probati svoj slatkiš. O, a nije ga lako istisnuti. Hajde. Dobro, treba mi drugi plan. O, imam genijalnu ideju. Mogu navući na flašu puno gumica. Onda će gumice stisnuti flašu i želeći izaći. Treba će mi puno gumica. O da, uspelo je. Gledajte, Skittles je već počeo da izlazi. Wow, baš je super. Oduševljena sam. Što? Je li to sve? A gde su još bombone? Na dnu je još puno bombona. Imate li neke ideje? Ja ne znam. O, znam. Ja! Tako je. Gledajte, uspelo je. Eto, sad mogu pojesti ostale bombone. Uradi meni tako. Naravno. Sad ću ja. Da, gotovo. Moja ruka je slobodna. Baš ti hvala, Tina. Obožavam te. Uživaj u svojim bombonama. Baš ti hvala. O, da, to je preukusno. Ovo je definitivno najbolji dan u mom životu. Super! Što? Kimberly ima tako veliku tortu, a kod mene najmanja. Wow, kako lepa torta. Oduševljena sam. Obožavam roze boju. Oho, a ja sam dobila najveću tortu. Cool! A nikad nisam jela tako velike torte. Quentin, ti si imao najmanje sreće, ali možeš da počneš. Okej. Ovaj šlag je prelep. Tu je svećica, mogu zamisliti jednu želju. Želim da dobijem najveći slatkiš sljedeći put. Hej, gde će? Quentin, ti si luzer. Tvoja torta odletela. Dakle, sad je moj red. Tina, mogu li probati? Naravno da ne. Ova torta je samo za mene. Quentin, ne smetaj mi. Moram zamisliti želju. Barem pače. Došla mi ideja. Stavit ću Tini petardu umjesto svećice. To će biti jako smešno. Zašto ne mogu da je ugasim? Zašto neće? O, ne! Moja torta pukle i sad sam sva umazana. Tina, to je bio prank. To nije smešno. Ali torta je svakako ukusna. Čak i u ovakvom stanju. Da, baš mi se sviđa. Okej, konačno je moj red. Moja torta je divna sa svih strana. Nevjerovatna je. A ništa bolje nisam vidjela. Dakle, zamislila sam želju. Sada mogu probati. O, da. Ukus je savršen. Njam, njam. To je najlepše što sam probala u životu. Čekajte, a šta se dešava? Zašto se moja torta smanjuje? Hej! Lopovi! Kako vas nije sramota? Izvini, Tina, hoćeš? Ne treba mi vaše mrve. Pa dobro, ne moraš, ali to je baš ukusno. O, cool! To su jagode i šlag. Najlepša kombinacija. Ja imam baš malo šlaga i malu jagodicu. A ja imam najveću jagodu na svetu i najveći šlag. O da, moja želja se ostvarila. Blago tebi. Dobro, ja ću da počnem. I sedit ću malo šlaga na jagodu. O da, to je mnogo ukusno. Ali veoma malo. A nisam ni trepnula, a već sam sve pojela. Dobro, sad je moj red.
Jedva čekam da probam. A u stvari čekajte. Mogu spojiti jagode i šlag. Prvo ću iscediti malo šlaga u tanjir. I malo ušta. O, da, prelepo. A sad ću iscediti jagodu u šlag. O, da, prelepo. Ostalo je to sve promešati. Uradit ću to kašikom. Pogledajte, napravila sam fil od jagoda. Izgleda divno. Probat ću. O, da. To je baš ono što sam htjela. Dakle, sljedeći korak. Napravit ću tostovi u tosteru. O, već su spremni. Ostalo ih je uhvatiti. To. Stavit ću hleb na tanjir i premazati ga šlagom od jagoda. Želim napraviti visoki sendvič gdje će biti puno slojeva. A svaki sloj ću premazati filom. Divno. To je to. Ostalo je ukrasiti sendvič preostalim filom. I završila sam. I jedva čekam da probam to. Oho, nisam očekivala da će biti tako težak. Jao, kakav užas. Preživela sam ovaj grad. Sad sam sva prljava. Uj. Da, tako je mnogo bolje. Ostao mi je jedan tost sa filom, ali to je bolje nego ništa. Sviđa mi se. Quentin, sad ti. Moram razmisliti. Došla mi je genijalna ideja. Uzet ću šlag i promučkati ga. A sad ću napuniti jagodu šlagom. Oho, jagoda se povećava. Cool. O ne. Izgleda da sam preterao. Sad smo umazani šlagom, ali to je zabava. Dakle, vaš prvi zadatak je na ekranu. Treba spremiti tortu. Imate 5 minuta. Da, šefe. Ajde da počnemo, drugarice. Uzet ću okrugli kalup i iseći prvi sloj naše buduće torte. Preko stavljam drugi sloj, treći i tako dalje. Ne zaboravi da svaki sloj treba premazati filom. Dobro im ide. I mi ćemo napraviti okrugli oblik. Kako to radi? Još jedan pokušaj i još. Stani, uništit ćeš tortu. O ne, ostale su nam samo mrvice. Sad ću brzo sve popraviti i napraviti tortu u obliku planine. Tako je. Šta rade devojke? Da vidimo. Ja, ovi dečaci nas nikad neće zaobići. Ja jako volim krušku. Ajde možda da isečemo i da stavimo u tortu, a? Vidi, sad imamo tanke kriške. Od njih možemo napraviti krila za vilu. Tako je. Jao, vidi kako lepo. Naša vila je spremna. Hajde da je stavimo na tortu. Imat ćemo puno vila. O, kako slatko. Što? Smiri se, robote, ja imam bolju ideju. Hajde da napravimo tunel u planini. Šta misliš? To će biti super. Odlično, pomoći ću ti. Čekićem će biti mnogo lakše i brže. Svaka čast. Ja sam pripremio iznenađenje za devojčice. Jao, greška. Greška je eliminisana. U redu sam. Vreme je da dodamo džem od jagoda u našu tortu. Neka curi kao vodopad. Wow, tako sigurno nećemo pobediti. Treba nešto smisliti. Mirno, imam ideju koja će nas spasiti. A šta ako dodamo u tortu auto, avion? Ne, bolje voz. Sad ću brzo napraviti železnicu i staviti je oko torte, a posle pustiti voz. To će biti baš moćno. Posebno ako napunim voz marshmallovom, žele bombonama i čokoladom. Mislim da će se šefu svidjeti ova ideja. Dakle, vreme je isteklo. Šta ste spremili? Devojčki tim je napravio roze tortu sa vilama. Ukus je dobar.
O, dečaci su se također potrudili. Ova torta je jako dobra. Sviđa mi se. Što? Čak i voz je jestivi. Odlučio sam. Pobedili su dečaci. To. Vaš sljedeći zadatak je da napravite nudle. Iznenadite me. Odličan zadatak. Već sam počeo. Stani! Ne! Testo ne voli grubost. Moraš biti nežan sa njim. Tako je, polako. Stavit ću testu na sto i razvaljati ga uz pomoć oklagije. A sada treba učiniti testo tankim. O, Janice, šta si smislila? Kako smešno. Ej, ne smetaj nam! Spremajte svoje jelo. Što bih kad imam robota koji će uraditi sve umjesto mene? Bravo! A ja ću se odmoriti. Jo, šta to miriše? Robote! Prestani, inače će nugle izgoreti. Dobro, što sam te zaustavila na vreme. Sad ću izvaditi sve izgorele nudle iz šerpe. I dodat ću jestivu boju da sakrijemo taj nesporazum. Eto, napravili smo odlično jelo koje će se sigurno dopasti šefu. Stavit ću sve na tanjir i... to je to. O, imam ideju. Robote, pomozi mi. Neka dečaci posluže izgorele nudle. A, šta to radiš? Ne! A, devojke su uništili naše nudle. Ne boj se, imam rezervni plan. Treba će nam novi uređaj. O, robote, ti si genije. Sad ćemo brzo napraviti nudle od ostalog testa. Tako je. I dodat ću što više boje da bi naše jelo izgledalo još lepše. Tako je. Imat ćemo šarene nudle. Robote, treba mi tvoja pomoć. To nije to, ni to. O, da, to je baš ono što sam tražio. Šta misliš o roze zidu? Na njega ćemo staviti zlatnu slavinu. I izgledat će kao da nudle izlaze iz slavine. Šef će biti šokiran. Je li to vaš plan? Vidjet ćemo šefovo lice kada proba slatke nudle sa marshmallowom. To će biti jako ukusno. Da, odlično nam ide. Još malo. Super! Ostalo je ukrasiti jelo i to je to. Jedva smo završili na vreme. Da, to je to. Deco, nemate više vremena. Hajde da vidimo šta ste spremili ovog puta. Počet ćemo od devojčkog tima. O, slatke nudle. Ne, to nije to. A šta je kod dečaka? Šarene nudle nisu nikakve. Niko me nije iznenadio. Niko nije pobedio. Saberite se, ovo je posljednja runda. Vaš zadatak je kolač, makaronc. Imate 5 minuta. Odlično, stići ćemo. Hajde da počnemo od testa i da napravimo slatke lepinjice. Da, odlično nam ide. O, kako lepa boja. A sada treba dodati slatko punjenje. Tako je. Punjenje je spremno. Dodat ću još borovnicu i to je to. Naši kolači su spremni. Probat ću jedan. O, da, ispalo je super. A mi smo napravili kolači u obliku ajkula. A vi ćete izgubiti, jel vam jasno? Ej, ko je to bacio? Eto ti! O, bitka sa hranom, eto ti! Dobar dan, devojke, mogu li vidjeti vaše karte? Ej, dajte ovamo. Devojko, dajte taj telefon. Ona je u bioskopu. Kako se usuđujete? Pustite me unutra. Hvala. Zdravo, vaša karta, molim vas. Sve u redu? A šta je to? Čips. Jao, kako ste mi dosadili. U bioskop ne sme da se ulazi sa hranom. Šta? U bioskop ne sme da se ulazi sa hranom. Dobro, dobro. Nemojte da se derete, uzmite to. O, kakva šteta. Kako da ne sme da se ulazi sa hranom? Uzela sam sve omiljene slatkiše. Moram nešto da smislim. Ne mogu sve to da dam. Ideja. A šta ako od pomfrita napravim brkove? I bradu? Da.
kao ninja. A na mač ću da stavim žele bombone. Tako je, jedna po jednu. Super! Spremna sam. Sada mogu da idem u salu. Dobar dan. Šta vam je to? Čekaj. Nemojte da me bodete ovim. Gde je vaša karta, devojko? Izvolite. Hvala, idite u salu, molim vas. Prijetno gledanje. Zamalo da me zakolje ovde. Koliko ćeš da priča telefonom? Devojko, smetate. Oho! Uspela sam da prođem u salu sa svojim slatkišima. Ništa nije provalio. Koliko vas ima? Dobro, podelit ću. Izvolite. O, hvala. Ukusno. Okay. Da, i pomfrit je prelep. Ekstra. Hoću još. Mogu li uzeti još bombona? Hvala. Mogu li vidjeti vašu kartu? Stop, šta je to? Ne dirajte me. Potrebni su mi slatkiši koji ste sakrili ispod sakoa. Dajte odmah. Kod nas je to zabranjeno. A sada prođite. Kako da prođem sa šećernom vunom? Ideja? Našminkat ću se kao kloun? Da, trebalo bi da upali. Idem ja? Hej, ne guraj se. Evo moje karte. Ove žele bombone ću morati da vam oduzmem. To je zabranjeno. Dobro. Odlično! Sada mogu da napravim klovna od sebe. Vadim šećernu vunu. Ona je kod mene šarena i tako je ukusna. Napravit ću od nje periku kao kod klovna. A zatim ću se presvući. Gotovo! Hajde da proverimo moj trik. Zdravo, klovne, tako si lep. Aha, šta imaš tamo? Wow, koliko mnogo maramica! Kako si to uradio? O, šta sam to našla? Ups, izgleda da sam izvukla nešto suvišno. Vratite mi pantalone! Da, sad čekajte malo, odmah ću vratiti. Izvolite. I moja karta, idem ja. Hvala, moram da se obučem što pre dok svi nisu vidjeli moje gaće. Kako me je sramota! Uspela sam da prođem tako sjajno. Sada mogu da pojedem šećernu vunu. Da probam. Kako je ukusna. Wow, da li frizura klovne jestiva? I ja hoću da probam. Samo malo. O da, to je šećerna vuna. A niko neće primetiti ako malo pojedem. Izvolite moja karta. Odlično, li nosite slatkiše? A šta je ovdje? Čokolada? To ne može tako. Sad ću da istresem sve slatkiše iz vas. Vratite me na put. Dok ne istresem neću. To je to, sve ispalo. Okay. Sada pokupi sve i stavi u kutiju. Dobro. A sada pogledaj još jednom znakove i upamti, nikakva hrana. Shvatila sam. Samo ne to. Ne mogu da vam dam sve svoje slatkiše. Moram nešto da smislim, ali što? Ideja? Izlepit ću svoju suknju KitKatom. Tako sigurno neće shvatiti da imam nešto kod sebe. Odlično mi ide. Da, to je genijalno. Idem da proverim svoj plan. Prođite. Dobar dan. Može li vaša karta? O, da li ovo suknje od čokolade? Ona misli da ja neću da provalim. Devojko, da li mogu da vas malo zagrejem svojim fenovima? Da vidimo šta će da se desi sa vašom suknjom ako je zagrejem malo. Ne, samo ne to. Sad će se istopiti. Prestanite, molim vas. Ne treba više. Sva sam se uprljala. Ups, šta ste uradili? Odlazite odavde, prevarantkinja. Sklonite to. Mogu li vidjeti vašu kartu? Hvala. A ovo ja oduzimam. Kod nas ne sme da se ulazi sa slatkišima. To je glavno pravilo. Dajte sve, a sada prođite. Stvarno? O ne, neću ići bez lizalice. Smislila sam plan. Odmah se vraćam. Dobar dan, evo moje karte. Kako divno, naravno učite. Very much. Preslatko. O, još jedna devojka sa detetom. Mogu da se poigram? Ne, dete spava. Moram hitno u bioskop. Dobro, prođite. Baš je čudno. Uspela sam. Zdravo. Uspela sam da prođem u bioskop. Sada mogu sa zadovoljstvom da pojedem lizalicu. Probat ću je. Nice.
velika. Jako ukusna. Šta? Kako ona tako može? A? Hoću da se sklonim od nje. Što se desilo? Dajte vašu kartu, ali ovo treba da se oduzme. To je zabranjeno u bioskopu. Šta je tamo? Treba hitno sve sakriti. Eto, nemam ništa. Nećeš me prevariti. Naći ću svaki slatkiš. Što? A neću da dam svoje nudle. Treba nešto smisliti. Hajde, odlazite odavde. E pa hoću i neću se više vratiti. Doviđenja. O, ideja. Napravit ću frizuru od nudli. Trebalo bi da ispadne super. Odmah se vraćam. Može vaša karta? Naravno. Nemojte me plašiti. Prođite brže. Hvala. I dalje se plašim. Ko je to? To ste vi. Dajte kartu. Prođite. Prošla sam sa nudlama. A ništa me nije pitao, zamislite. Ćao svima. O, da. Sada mogu da jedem. Obožavam nudle. Eju, devojka jede svoju kosu. Ej, ti pogledaj je. Devojko, zašto jedete svoju kosu? Zato što je ukusna. Opa, kakva torta. Ups, ovo je inače za vas, devojke. Ko bolje nacrta, dobit će. Super. Da, možete početi. Odlično. Treba će nam crno testo za konturu. A sada prelive od jagode i maline. Pa ne, čokolada je bolja. Vreme je isteklo. Kako već? U redu. Hajde da stavimo palačinke na jedan tanjir. Okej, dogovoreno. Dobili smo tortu. Bravo, devojke. Obe ste pobedili. Čestitam, Wednesday. Torta je vaša, izvolite. Hvala puno. Izgleda ekstra. Dođi ovamo, mali moj. A ja imam srce i jednoroga. Njam, njam. Ekstra. Papir, kamen, makaze. Pobedila sam. I opet. Jao, šta je to? Wow. Da, to je leteći Pikachu. Ovo je vaša nova nagrada. Dobit ćete ga ako ga dobro nacrtate. Nemoj ni misliti. Ja ću ga dobiti, vidjet ćeš. Moram pobediti. Šta kažeš, stvar? Kod Enid je bolje? Pa ne može tako. Moram nešto smisliti. O ne, šta sam uradila? Devojke, završavajte. O ne, nemam više vremena. Pogledajte mog Pikachu, kako vam se čini? O, bravo, Enid. Wednesday, pokaži sad ti. Da li to sigurno želite? Dobro, gledajte. Joj, kakva noćna mora. Pobedila je Enid. O da, od uvek sam htjela Pikachu. Sad je tvoj. Čestitam, dušo. Hvala. Hajde da letimo, druže. Samo ne ovde. Eto ti. Sama si kriva. Devojke, gledajte koga imam. Joj, kako slatko. Krenite da crtate. Odlično. Dobro mi ide. Zadovoljna sam. A ja sam već završila. Da vidimo šta Enid ima. Moj kameleon će biti najlepši. Stvar, hajde da se zabavimo malo. Hej, Enid. Zdravo. Zdravo. Jesi li isključio šporet? Svaka čast. Enid, vidi brzo. Šta? Vreme je isteklo. Super, a evo mog crteža. Jao, a šta ćeš mi ti pokazati, Enid? Čekajte. Ups, u čemu je stvar? Samo trenutak. Zašto se moja palačinka ne ispekla? O ne.
Oh no! Joj, to nije dobro. Pobedila je Wednesday. Konačno. Ti dobiješ kameleona. Super. Savršeno se uklapa u moj stil. Divno. Oh, really? Opa, nova runda. Crtamo haljinu. Idemo. Joj, kakvo čudo. Odvratna haljina. Neću je crtati. A bolje da čitam. A nemaš ti pojma, Wednesday. Dakle, ja ću sigurno pobediti. Šta je stvar? Ne, nemoj me nagovarati. Neću to crtati. Stvar? Šta to radiš? O, roze testo. To mi treba. Odlično mi ide. To je to? Pokaži palačinku, Enid. Vrlo rado. Ne sviđa mi se, izvini. Kako? Zašto? Pa ne znam. A šta je ovo? Wow! Stvar? To je mnogo dobro. Pobedila je Wednesday. Šta? Ne, nemojte. Haljine sad tvoje. Hvataj. Da li se šalite? Ne podnosim roze boju. Kakva mirisna pizza. Ovo je vaš novi zadatak. Neverovatan miris. Krenite, devojke. Pa to je lako. Obožavam picu. Nacrtat ću pače, paradajz, masline i testo. Super, moja pizza je spremna. Gledajte. Wednesday, šta ti je? Zašto sediš? Htjela sam da vidim šta ćeš ti da nacrtaš, pa da uradim bolje. Ja ću prvo nacrtati testo, a onda napraviti obris. Gotovo. Šta? I to je to? Naravno da ne. Nacrtat ću sve sastojke odvojeno. Tako je. Ja sam genije. Devojke, nemate više vremena? Pokažite mi. Izvolite. Odlično. Evo moje pice. Prazna pizza, to je čudno. Enid, pobedila si. Wow! Stanite, niste shvatili. Evo moje pice. Jel vam se sviđa sad? Oho! Okej, menjam svoj izbor. Cool. Čestitam, Wednesday. Šta? Ali hoću ja picu. Obožavam picu. Poješću sve. Prelepo. Cool. Blago njoj. O, imam i ja pače pice. Ukusno. Naravno, počinjemo. Hajde da počnemo pripreme. Prvo make-up. Svaka ima set kozmetike. Moja šminka je super. Obožavam da se šminkam. O, da? A Molly uopšte ne zna? Šta to govoriš? Pa ja se šminkam najbolje od svih. Imam svog ličnog šminkera. On će me odmah našminkati. Ja mu potpuno verujem. Federico je majstor svog posla. Hajde, uradi sve kako treba. I ja imam šminku. Hajde da vidimo šta je u ovoj kutiji. Opa, krede, odlično. Izmrvit ću i pretvoriti u prah. Tako je, gotovo. Dalje žvačem žvaku. I pravim balon. Potreban mi je mali. A sad ću ga umočiti u prah. A zatim naneti na lice. Tako. O da, odlično. Sada imam lepten. Dalje mi je potrebna mreža i kreda u boji. Nacrtat ću na čelu lep uzorak. Ovo podsjeća na vage, zar ne? O, kako lepo. A šta ste vi smislili, jeli? Ja imam bolju ideju. Prvo ću da napravim obrve. Zato imam poseban uređaj.
Nacrtat ću obrve. Odlično. Dalje, trepavice. Za to sam također pripremila odličan alat. Eto, moje trepavice su tako lepe. A šta je smislilo naša Molly? Za mene ne morate da brinete. Ja imam Federika. Dođi kod mene. Dodaj mi u make-up šljokice. Da, tako je bolje. Sada sva sijam. Odlično, ide odavde. Smislila sam. Meni su isto potrebne senke. Uzet ću zlatnu ribicu. Pozajmit ću od nje malo sjaje. Aha, i naneću na kapke. Super! A sad ću da pustim malo mehurića. Oni će ostaviti otisak na mom licu i ispašće lijep crtež. To je bolje od svakog rumenila. O da, pogledajte kako sam lijepa. A ja imam bisernu ogrlicu. Uzet ću ove perle i zalepiti ih na lice. O da, pogledajte kako je nežno ispalo. Meni se sviđa. A šta je kod Molly? Federico, smisli nešto za moje oči odmah. Naravno, gospođice Molly. Vam odgovaraju zlatne šljokice. One će naglasiti vaše bogatstvo i luksuznost. Imam još jednu ideju. Hajde da vam povećamo usne. Zato imam poseban uređaj. Par minuta. Eto, može da se skida. Federico, šta si uradio moje usne? One su crvene. Popravi to. Znam, treba ih malo izduvati, imam iglu. Eto. Šta si uradio? Idi i da te više ne vidim. Neću da ti platim. A šta još da uradim? A, tačno znam! Uzet ću ružu, ona tako lepo miriše. Namazat ću usne ružom. Oj, spalo je tako lepo, meni se sviđa. Sofija, a tebi? Pa onako, moj sjaj je mnogo bolji. Devojke, sve izgledate nevjerovatno. Vaši make-upovi su tako lepi. Pišite u komentarima koji vam se više sviđa, a mi idemo dalje. Došlo je vreme za novu frizuru. Jeste li već smislili šta ćete da radite? O, Sofi već zna. Ona je odlučila da eksperimentiše sa roza repićima. Odličan izbor, Sofi. Dakle, stavit ću ih ovdje. Da, super. A još ću da dodam šljokice. Želim da mi kosa sija. Tako je. Malo ovdje i ovdje. I još ću da stavim par ukrasa u obliku školjki. Super! Eto, moja frizura je gotova. A da li ćete moći da napravite nešto bolje, jeli? Naravno, imam svog ličnog frizera. Deni ovamo. Hajde, napravi mi frizuru mojeg snova. Potrebno je više zlata, jel ti jasno? Naravno, za početak ću naredati zlatu masku. Tako je, što više. Dalje uzimam malo maske i nanosim na kosu. Razmazat ću je po celoj kosi. Eto, ostalo je da se osuši. Sad čekajte malo. Oho, nije loše. A ja sam sama nacrtala svoju frizuru. Sad ću da isačem sirenu. Odlično. Još malo. Eto, hoću da je zalepim za svoju pletenicu. A sve što je ispod, ofarbat ću plavo. Tako je, kao da je moja pletenica rep sirene. Tu sam smislila, zar ne? Gospođice Molly, možete da gledate, završio sam. O, Deni će sada da pokvari frizuru Sofi. Brzo isključi fen. O, i Liv je zakačio. O, nisam hteo. Gospođice Molly, sve je gotovo. Kako vam se sviđa? Izgledam divno. Ogo, Liv, tvoja kosa je tako lepa. Odlična frizura, lepo ti stoji. Ostalo je samo da ukrasiš sve šnalama. Neverovatno. Pošto je svaka završila sa frizurom, onda prelazimo na odeću. Idemo. Devojke, potrebno vam je neko lepo odelo. Imate li ideje šta želite da obučete? Sofi i Molly imaju veliku garderobu, ali im se dopala jedna haljina. Ups, sad ćete da pocepate haljinu. Devojke, pazite malo. Dok se devojke svađaju oko haljine, ja ću da ih uplašim.
Oho, neočekivano. Liv, nisam znala da si ti sposobna za tako nešto. Liv je odlučila da uplaši devojke kako bi uzela haljinu sebi. Niko ne bi ni pomislio da ona može da vas pobedi, devojke. A vidim da ste ipak našla šta da obučete. Onda, hajmo na takmičenje lepote. Spreman sam da ocenjujem takmičarke. Je li to Molly? Ona izgleda ekstra. Ova zlatna odeća, ova kosa. Wow! Nije loše, ali... Šta je to? Jao, sa zlatom je ipak malo preterala. Počela mi je alergija na zlato. Ne. Dislike. Šta? Kako se usuđuješ? O, to je Sophie. Kako je ona slatka. Izgleda super. Okreni se. Ups. Pala je. Pa dobro, svima se dešava. Ajoj, koji blam, ti si kriv za sve. No, daj, nemoj da se ljutiš. Ali to bilo jako smešno. Jako. Kako smešno. O, izlazi Liv. Interesantno, šta će reći Richard? Wow, Liv, ti si tako lepa. Ja sam u šoku. Nikada ne bih pomislio da možeš da budeš tako prelepa. Ti si osvojila moje srce i ovu krunu. Pobeda je tvoja. Čestitam. Izvoli. Hvala, ali nije pobeda najvažnija, već moja ljubav prema tebi, Richarde. Opa, dobili smo novi par. A Sophie i Molly se svađa oko krune, kao i obično. Sad ćete slomiti ako ne prestanete. Eto, ja sam rekla, slomili ste. Obe ste krive, devojke. A Liv i Richard su živjeli srećno do kraja života.